Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija saopštilo još početkom jula da je dodelilo svih 100.000 vaučera za subvencionisano korišćenje godišnjeg odmora u Srbiji, čime su iskorišćena sva budžetska sredstva namenjena za ovu akciju. Penzioneri su najčešće koristili vaučere od 5.000 dinara, jer je to pravo iskoristilo 53% najstarijih građana. Evo nas u Aranđelovcu, u Bukovičkoj banji, apartmani Pavlov, i Marijeta Nestorović je treći put gošća u ovim apartmanima. Naravno, tu smo da je pitamo kako joj se sviđa Aranđelovac i banja, a i koliko koriste ovi vaučeri. Mogu da vam kažem da mi se mnogo dopada u Aranđelovcu. Treći put sam ovde kod Goce. Mislim, ona je stvarno jedna predivna osoba, svakom bi preporučila da dođe da vidi pa da odluči da li će da nastavi dalje ili ne. Ja dok bude mogla da dolazim, dok budu vaučeri, sigurno ću dolaziti u Aranđelovac. Sad da li ću jednom godišnje ili dva puta, sve zavisi od zdravstvenih, zbog zdravlja, jer ja sam u 70. godini pa sad čovjek ne može da planira nešto mnogo, ali ako bude mogla i kad bude mogla, doći ću, ako ne više, bar jednom godišnje. Od vlasnice apartmana ste i čuli za voucher, na njenu preporuku ih i koristite, odakle dolazite? Čula sam, prvi put sam došla bez vouchera i onda mi je Goca rekla, pa dobro, zašto ne koristiš voucher, imaš pravo. Ja sam joj rekla, pa Goca, znaš šta, ja čula sam za vouchere, normalno nisam nešto uključena oko toga. Ona kaže, pa zašto odeš u poštu, raspite se šta ti treba i to rezervišeš preko agencije i dođeš sa voucherom. I već dva puta uzimam voucher, dolazim iz Kragujevca. I šta koristite ovde u Aranđelovcu, banji, gde ste sve bili, šta vam se najviše sviđa? Pa vidite, ja sam pre dvije godine polomila skočni zglob i po preporuci moje doktorke fizijatra, ona mi je preporučila Aranđelovac, banju. Sin je gledao preko interneta i rekao mi je, majko, da idi u Ribarsku banju. Ja sam sa doktorkom razgovarala koju banju bi bilo najbolje. Ona mi je rekla, zašto da ideš u Ribarsku i dalje ti sve. Sve što imaš u Ribarskoj, imaš i u Aranđelovcu, tu ti je blizu. I onda sam ja došla po njenoj preporuci ovde i nisam se pokajala. Koristila, išla sam na terapije, noge držala po preporuci lekara, normalno, oni pregledaju, preporuče terapiju, šta tamo te struje. Znači, u našoj specijalnoj bolnici da ste imali terapiju, da li se bolje osjećate? Koliko dana ostajete obično ovdje u Aranđelovcu? Vidite kako, koristim voucher, ali ću da vidim da produžim, da budem bar 10 dana. Šta ste vidjeli u Aranđelovcu, zanimljivo? Pa, znate šta, mnogo mi se sviđa, u parku je prelepo, ima dosta šetalaca, šetaju ljudi. Išla sam glavnom ulicom, malo šetala čisto da upoznam grad, znate. Nisam baš nešto mnogo prošli put jer sam imala problema sa nogom, a sad već ću moći drugačije. Sad mi je bolje. Naravno, evo, bilo je kišno leto, ali uglavnom je to popodne, predveče, preko dana može da se prošete. Želimo vam ugodan boravak ovde. Hvala, hvala. Pa vidimo se mnogo godina. Građanima je na raspolaganju bilo 1220 kategorisanih ugostiteljskih objekata, što je za 34% više nego prošle godine. Prvi put u Aranđelovcu, mada srpski zet Zvonko Ilić iz Slavonskog Broda, Hrvatska, dakle, evo, sređuje utiske, došao je, kaže, na jednodnevni izlet, svratio oce u hotelu Izvor, ali evo ga, istražuje, vidimo, uzeli ste i flyer, brošuru apartmani Pavlov, da se informišete, sviđa vam se u Aranđelovcu. Jako mi se sviđa i veoma mi je drago da sam vidio i upoznao najveći park u Srbiji. Tako su mi rekli. Aranđelovački park. Jeste jedini park u centru grada, veliki. Jeste. To je ovaj ovdje gdje smo mi. Koje ste još destinacije posjetili? Možda Orašac, Garaše? Nismo ništa. Ićemo svud. Još ićemo u Topolu da vidimo ove
ima manastir, jel, čuo sam u Topoli. Crkva, zadužbina kraja. Tako je, ima stara vinarija, preko 100 godina stara. I to ćemo to u povratku. U subotu se vraćamo, pa ćemo to u povratku da sve obiđemo još. To će biti jedan jednodnevni izlet pravi. Obično turisti srati na vrh Bukulje, ko voli da pešači, ovde naša planina, odmah iznad parka. Da, tu planiramo danas u 17 sati da idemo, već je u terminu to. Kažu da se vidi i Beograd kad je čisto, čak i Mladenovac, sa te planine gore. Pola Šumadije s turističke osmatračnice, koja je nedavno i uređen, taj prostor gore. Restoran, kako vam se sviđa Hotel Izvor i inače ovi naši smeštaj? Hotel Izvor, baš sam pričao sa gospođom Gocom, što sam god pogledao, sve super. Ali su im cijene, ne može se tu baš svako ni... Uklopiti posebno, ne na duše. Ma da, da, to je su... Baš za naše... primanja i naše penzije, cijene su malo visoke. Jeste posjetili neke naše restorane i po tome smo, čini mi se, prepoznatljivi? Pa nisam, pošto smo mi tek drugi dan ovde. Mi smo, znači, došli na jednodnevni izlet, pa smo se tu smjestili i onda smo rekli, ostaćemo do subote. Odlično, ovo je i banja, nadamo se da vam nisu potrebne banjske usluge, ja sam, ali... Naprotiv, baš sam na tu, radi toga više ciljali da dođem rad te banje, ne radi luksuza, izvora ovog i to. Sad momentalno imamo tretmane, masažu i bazene u banji, Bukovačkoj banji. To je ova specijalna bolnica. Tako je, tu smo mi, supruga i ja od jučer, aktivni. Svaki dan imamo po dva ova tretmana. Eto, malo da se odmorite, wellness, spa, zdravlje, lepo i korisno. Želimo vam ugodan boravak i da dođete opet. Hvala, u svakom slučaju vidimo se iduće godine, ako Bog da, možda i u oktobru kod gospođe Guci. Evo, za sve generacije, za novosađane od 15 do 72 godine, petočlana familija ovde. Ne vole baš svi da se slikaju, ali tu je gospodin koji će nam se predstaviti i reći, čuli smo da ste putem vouchera ovde u apartmanima Pavlov, kako vam se sve ovo čini i s kim ste ovde? Znači, zovem se Ondrej, mi smo Slovaci iz Vojvodine, okolina Novog Sada, Bački Petrovec, koji je poznat po Aqua Parku, znači Petroland, ako ste čuli. Evo, prvi put smo na ovakav sistem odmora, malo smo došli u banju da obiđemo i ovaj kraj, da pogledamo znamenitosti. U svakom slučaju, sve nam je bilo zadovoljni smo, ovaj sve nam je bilo lepo i zadovoljni smo, sve malo vremena koje je kvarila kiša. 5 dana, znači, odmora putem vouchera koje smo dobili još negde u maju mesecu, ako se ne varam. Smeštaj nam je ok, gazdarica je gostoljubiva, svi ukućani, čak šta više, znači, nismo imali nikakve loše situacije, niti neke primedbe. Evo, država podstiče domaći turizam kroz vouchere. Šta mislite o tom sistemu? On se primenjuje još u nekim zemljama, ali izgleda daje rezultate. Poverovatno da daje, jer ljudi su dosta i neodlučni, možda putem toga mogu malo da se pokrenu, da krenu negde. Nije veliki podsticaj, ali je značajan. Znači, taj voucher je, eto, ovde bukvalno došao, znači, 2/3 cene aranžmana, da kažemo, za tih 5 dana, i neka doplata i takse, tako da svi su zadovoljni, a mislim da treba da se ljudi time pozabave i da iskoriste kad već mogu. Eto, upoznali ste Aranđelovac, koliko ste stigli, imamo i brojne manifestacije na trgu, ulica Nasmijanih lica i naša čuvena smotra Mermeri i zvuci, nešto od programa ste i vidjeli, tu su i naše poslastičarnice, ulica za šetnju koja se doduše trenutno rekonstruiše, ali bit će još lepša kad dođete sledeći put. Da, da će Bog da dođemo i sledeći put. Znači, obišli smo, pošto smo došli privatno prevozom, znači automobilom, znači imali smo prilike da možemo da se krećemo i dalje od samog mesta.
obišli smo normalno znamenitosti samog grada, znači Bukovičku banju sa parkom koji je predivan, velik, otišli smo gore na Bukulju, na Vidikovac, imali smo ovaj pogled, panoramu, vreme nas je poslužilo, bili smo do Garaškog jezera, međutim malo nas je kiša oterala, da kažemo. Bili smo posjeti pećini, Risovači, bilo nam je malo hladno unutra, ali nije smetalo, pošto je vredelo to što smo videli i čuli lep doček od strane muzeja, da, radnice koja nas je vodila i tako. Ne znam šta bi još... Niste gledali nešto na otvorenoj sceni parka? Da, nismo pomenuli scenu, znači imali smo jedno veče prilike, to je bilo subota veče, čini mi se, gde se davala jazz filmska muzika, ako se tako tačno zvalo, i bili smo oduševljeni, pošto su stvarno bili, kako da kažem... Vrhunski izvođači, međutim, onako atmosfera na nekom opuštenom nivou, znači ležerno, je sve prolazilo i kroz objašnjenje i sa izvođenjem i šta više, sve te numere su hitovi svetskih filmova i svima nama dobro znani, a dobili smo i neke informacije od vođe tog ansambla koje možda u običnom životu niko ni čuo. Eto, dakle, za sve generacije bilo po nešto, nadamo se. Pa hvala Bogu, ima dobrog sadržaja, pa ona je najviše tražila da idemo u akvapark, međutim akvapark je ove godine zatvoren ili ti ne radi, tako da je tu malo razočarenje. Bilo je nešto malo kupanje u zatvorenom bazenu ovde i tako, a što se tiče nas ostalih, prošetali kroz glavnu ulicu, videli lepih restorana, seli, večerali, probali smo i pice, sladoled nas je oduševio pored samog parka, znači ima divna poslastičarnica, u stvari to je kafe, pizzerija, šta li je, i tako, u svakom slučaju zadovoljni smo ponudom i bilo nam je lepo. Drago nam je da je tako i naravno, što da kažemo, želimo da i opet dođete u grad pod Bukuljom. Hvala takođe. Nadomak parka, apartmani Pavlov, 13 godina u ovom poslu, Gorica Pavlov, tamo da čujemo i kakva je ocena ove sezone i kakve su tendencije, da li ste zadovoljni? Pa znate šta, kako je ovo vreme i kišovito i ovo, sad trenutno je kapaciteti su puni, nije loše, mislim treba čovjek bude zadovoljan sa tim što je dobro je, bazeni ne rade, ne može od ovih kiša jedan dan ovako jedan loš. Tako da nije loše, dobro je. Park je nekada blizu. Dešavanja, snalaze se ljudi, idu u park, idu u muzej, sad je bilo Obrenović i postavka, tako da su svi ovi moji gosti otišli na postavku Obrenovića, onda pećinu, Garaše su obišli, jezero koliko toliko su mogli da vremena što je bilo lepog da iskoriste, tako nije loše. Koliko mesta imate i da li koriste vaučere vaši gosti? Evo sad trenutno su svi baš sa vaučerima, imam kapacitet 10 njih,
sobe i apartmani. Eto to. I kako mislite da će proći ova sezona? Kako je bilo prošle godine? Ste uspjeli nešto da uložite? Pa jeste, svake godine se nešto dogradi, odradi. Pa nije loše. Prošla godina je onako, bila solidna. Mislim, kako sve ništa drugo ne radi, čovjek treba bude zadovoljan sa ovim. Ova godina i prošla godina su slične. Tako što se tiče gosti, pošto ja vodim tu tačno koliko gostiju i finansijski i koliko je njih boravilo, za period prošle godine i ovaj maltene u nekih 10 ljudi što nisu isto. Mislim, isto od njih bilo. Tako da nije loše. Treba čovjek bude zadovoljan sa onim što dođe i što vide. Promocija je jako važna, to je turistička organizacija. Čujemo da je za Dan grada bio i Radio Beograd tu kod vas. Dvorište je jako lepo, žubori i fontanica. Jeste, pa eto, oni ljudi tu sede. Kad sednu, retko ko ide do parka, jao pa ovde nam je fino, retko ko se odluči da ustane da prošeta. Šta kažu novinari iz javnog servisa? Bili su zadovoljni, tako sam čula od vaših kolega koji su mi preneli. Bilo mi je fino. Imali su i oni dosta obaveze, radili su, ali isto su tu koristili, pili smo kafice, družili se, bili su divni ljudi. Turistička, kakva je saradnja? Super, super, stvarno za ove godine nemam nikakvih primedbe na njih, divni su, koliko mogu ljudi pomažu, tu su za dogovor, za svaku saradnju su super. Imate još zakazanih gosti s vaučerima? Imam od 10. do 15. iz Kragujevca jedan par i mislim nešto tamo u 9. i 10. mesecu. Nešto, sad ne znam tačno koliko je još njih i nadam se da će ovako nešto prolazu da bude prolaznika, ali dobro je.